Svakako da Portugalu ne treba pretiti, ali ne treba se ni plašiti te utakmice. Znamo protiv koga igramo, znamo šta bi trebali najbolje da uradimo i očekujem da će biti jedna dobra utakmica, jedna lepa slika iz arene. Posle te velike pobede euforija je još veća, apetiti rastu, tako da ono, nije da se plašimo Portugala, ali mislim da možemo da iznenadimo i imamo svojih aduta i mislim da pričamo s razlogom da možemo da ih dobijemo.